kako vam nedostaju sunce, more i romantika, makar je na malom ekranu, serija Jedne letnje noći je idealna za vas. Sestre Krinka i Lola Branković odlaze sa mamom na letovanje, a ono što će se tamo desiti oduševit će i raznežit će sve gledaoce. Tu se svašta nešto sada lepo događa. I možda ne lepo, vidjet ćete. One su pošle na more da se zaljube, obe, i to se i desilo. Mlade glumice Vaja Dujović i Milena Radulović ponosne su što baš one tumače glavne ženske likove, dve sestre oko kojih se dešava zaplet. Ekipa je sjajna, divna i moje kolege, glumci. Prva epizoda ove serije biće prikazana u nedelju 15. marta sa početkom u 20 časova. Koja će ih odvesti na put? Tako i neću. Ja mislim da će nam se nešto veliko i važno dogoditi.